Kako se rađaju biljke, kako se prave bašte, kako se odvija fotosinteza botanike, deco. ovo je teza. Drveće pleše, cveće cveta, pšenica stiže svakog leta. Drveće pleše, cveće cveta, pšenica stiže svakog leta. Kako se biljke gaje, Šta nam to priroda daje, kako da useva bude više. o tome nama agronom piše. Drveće pleše, cveće cveta, pšenica stiže svakog leta. Drveće pleše, cveće cveta, pšenica stiže svakog leta. Da drveće bude u koloni, Vrtovi izgledaju kao saloni, da cveću bude lepa frizura. zato se brine hortikultura. Drveće pleše, cveće cveta, pšenica stiže svakog leta. Drveće pleše, cveće cveta, pšenica stiže svakog leta. Drveće pleše, cveće cveta, pšenica stiže svakog leta. Drveće pleše, cveće cveta, pšenica stiže svakog leta.